Da li biste mi poverovali da bi imali problema da maltretirate ili hranite ove životinje? U ovom videu vam pričam o životinjama u Kanadi i u stvari o nekim kaznama koje biste mogli da dobijete u zavisnosti od provincije, životinje i tako dalje. To može da budu kazne od 50, a čak do $100.000. Tako da, krećemo iz početka. Sad, ozbiljno pitanje, da li stvarno mislite da biste imali problem zbog, na primjer, ovih gazda Manitobe, pošto one generalno ih ima dosta u Manitobi, mislim ima ih svuda u Kanadi, ali kažem, najde, Canada Goose i kanadska guska je ovde pretežno više ima u Manitobi. I sad, ajde, neko bi pomislio možda bi imali problem možda zbog medveda ili zbog nekih drugih stvari, to jest odnosno drugih životinja, ali ne zbog ptica. Ali doći ćemo i do ptica koje inače BC i Ontario imaju jako velike kazne, ali o tome ću da vam kažem koje su ptice u pitanju. Tako da ovde inače Canada Goose, kanadska guska, moje deca, ja sam mislila da se zeza i da je to neka dečija interna šala ili tako nešto, ali u stvari sam skontala da u stvari ovde svi inače zovu tako ove kanadske guske, a to su cobra chickens. Znači ja kad sam čula, stvarno sam mislila da se deca šale, ali stvarno i tako zovu zato što idu tako, kao neka kobra i stalno nešto kvaču, kao neki pilići. Tako da, inspirisana sam više stvari koje su mi se meni dogodile, da kažem, u Kanadi, koje sam ja zapazila, imali su čak i neki komentari, neki ljudi će se pronaći koji su komentarisali kada sam stavljala jelene zimus onako po velikom minusu kako se šetaju ovde. I sad je bilo pitanje kao zašto ih ne nahraniš? Oni su gladni, njima je hladno. Ovde da ja uzem da nahranim, na primjer, nekog jelena, vevericu, gusku, je ogromna kazna. Tako da to nisam znala, nego sam počela da čujem polako od drugih ljudi, a onda sam ušla da vidim na internet, da vidim koliko to u stvari košta. Kažem, svaka provincija ima svoja neka pravila. Tako da, velike su kazne da se hrane životinje ovde ili bilo kako drugo da se maltretiraju, zato što ovde postoji ti kanadski zakoni za divlje životinje, a ovde je, hvala Bogu, priroda svuda i mnogo je, baš i dosta ima i baš zato ja mislim da je Kanada i lepa zbog toga jer ima dosta prirode i oni to ne dozvoljavaju zato što bi životinje bile bezobrazne, odnosno navikle bi se i onda bi vam dolazili stalno da traže hranu i onda u stvari se sprečava taj njihov normalni tok života da se snalaze za svoju hranu prirodnim putem, a eto, to je u principu to. Što se tiče gusaka, ovih kanadske guski, mora da se bude jako obazriv, jer ako idu mali gusani za njima, znači bebe, mogu da budu jako agresivne, da prosto se brane i da brane svoje jaje ili gnezdo ili prosto mladunce. Tako da, na primjer, sad iza mene se nalaze se mali i ne želim da priđem tamo, zato što zaista mogu da krenem da polete i da krenu da me napadnu. Tako da ljudi nekad umeju da budu ljudi koji ne znaju. Možda su samo došli, onako pokušavaju da ih teraju, kao sklonite se, može se vidjeti čak i nekim našim videima da su prosto prelaze ulicu, da ljudi staju, da ne sme da se pregaze. I da dolazimo do priče da je u aprilu
ona kamera, sigurnosna kamera na parkingu snimila jednog 17-godišnjaka gde je kasno u noć pregazio nekoliko kanadskih guski i da je kažnjen. Našli su ga naravno po tablicama automobila, tako da je on usmrtio, da kažemo, nekoliko gusaka i povredio i to je bila strašna vest ovde u Winnipegu. Ne dešava se samo u Winnipegu, dešava se, mislim, svuda, ljudi koji ne znaju, mislim, ili neki koji su prosto, eto, besni, ne znaju šta će da rade sami sa sobom, ali ovde to ne prolazi tek tako. Tako da to je onako bila baš onako malo potresna priča, iskreno, ovde, za sve ovde. Ja deci govorim da ne prilaze zato što umeju da, kažem, budu agresivne, jer prosto su divlje životinje. Ono što mogu simpatično da kažem jeste kada već vidite jato da odlazi, onda znate već da zima uskoro dolazi, ali kada kažemo ono kad krene proleće i vidimo prve guske kanadske, evo ga, stala je zima, kreće proleće. Tako da, to je ovde što se tiče kanadskih guski. Ja ću probati zaista polako da se približim, ako je to ikako moguće. Ali one prosto, eto, uživaju u ovom parku. I mali mladunci se vide tamo isto da spavaju. One su već na oprezu da ja ne priđem previše blizu. Ne znam da li možete da ih vidite ispod ovih drveća u hladu. Eto. Već su se uplašili. Sada za vas imam priču dve priče iz Vancouvera dok smo živjeli tamo. Prva priča je, mislim, u centru si grada, živiš u centru grada. I Marko je tada radio 12 sati posao i ja sam čekala njega da dođe s posla da bih mogla ja da idem. Već je bilo negde oko 8 uveče i ja stojim ispred zgrade, čekam prevoz da me pokupi da idemo da čistimo ta studija filmska. I ja čujem nešto oko kontejnera, kao da se neka deca svađaju. Ja kad sam se okrenula, kad sam vidjela 5-6 rakuna, kako izlaze iz onog velikog kontejnera gde se svađaju, meni je to bilo skroz i simpatično, to sam samo viđala na filmovima, mislila sam da se one obično nalaze tako da negdje su kuće, ali ne. Tako da oni su se svađali tu nešto oko neke hrane, baš je onako bilo interesantno i malo mi nije bilo svejedno da vam kažem pravo. Tako da to je ono što sam iskusila u Vancouveru, jedna od te priče. Druga stvar je bilo kada sam bila u downtownu, to je znači sam centar, uži centar grada. Išla sam isto da radim nešto, nisam vozila auto, deca su bili u školi, Marko, ja mislim, taj dan nije radio. I ja sam išla peške. Oni su mene odvezli do tog nekog stana da očistim i ja sam kao možeš samo nazad ruku, mogu, mislim što snađi ću se. Meni je to bila avantura. I tako da sam šetala kroz grad i onda sam videla znakove. Ja ću vam ubaciti ovde baš znak koji sam ja slikala tada pre 7 godina da mi je bilo onako kao molim. Šta vi mislite o tome? Zamislite da je ovako nešto možda u Veneciji ili u Beogradu ili u centru Zagreba da imate ovakav znak. I zato sam ga i slikala jer mi je bilo skroz onako neobično. Tako da ne smete da hranite golubove. I ne smete da hranite ptice. Kaznama ću vam pričati kasnije kada vam ispričam sve ovo. Tako da ovde je strogo zabranjeno da se hrane i golubovi. Čak i bilo koje vrste ptica i naravno bilo koje životinje. Znači svi mi odemo u park, prvi put vidimo vevericu, pa kao da idemo damo neki kikiriki, parče hleba ili nešto guskama ili mislim da li razumete. Nekako nam je to sasvim normalno. Tako da to je ovde strogo kažnjivo i velike su kazne. Sad, ono što je meni bilo jako zanimljivo kada sam došla u Kanadu i počela sam da zapažam
prosto i okolinu i nevezano za ove divlje životinje, nego ću da napomenem da zaista ovde ne možete da vidite pse i mačke lutalice. To je, evo ja ću da vam kažem lično da ja ni jednu mačku ili psa lutalicu nisam videla za svo ovo vreme. Znači, živjeli smo u Vancouveru, živimo ovde, bila sam u Torontu. Zaista, ja nisam imala priliku da vidim. Tako da ovde je to, ako neko je izgubio psa ili je izgubio mačku, to je automatski se traži, potražuje, stavljaju posteri na razne aplikacije, svuda još, mislim, ako svaka mačka ili pas moraju da budu registrovani. Ne samo sa onim, kako se, sad sam zaboravila, mislim, čip. I pošto imaju čip, nađu se, mislim da kažemo vrlo brzo, ali imaju i tu neku vrstu registracije, znači moraju da budu registrovani, da imate psa ili mačku, da su registrovani, da plaćate tu neka vrsta poreza, čak i ako imate neku opasnu mislim opasnu, terijera, na primjer, da imate ili nešto, onda je malo je skuplja kao to, nije osiguranje, mislim, ne kažem osiguranje, nego plaćate to gradu da znaju da prosto da imate psa ili mačku, tipa terijeri ili, na primjer, ako pas ili mačka nisu sterilisani, onda se tek onda još više plaća to, tako da najbolje je, eto, uraditi to sve, ali kažem, ako se desi da, na primjer, ima neka pas ili neka mačka lutalica, oni se automatski zbrinu, zovu se ovde službe i oni nisu na ulici. Znači, toga neće da bude ono da pas ili mačka lutalica preturaju po đubretu će da vam preturaju rakuni, veverice, jeleni i tako dalje. Tako da isto da to mora da se povede računa kako se čak i đubre skladišti, da to se bude okej, da je to bezbedno, da se to ne otvara, da ne pravi veliki haos. Kada smo bili van Winnipega, u tom jednom gradiću, Selkirk se zove, nema puno, nekako je mali grad, znači ne znam kako da objasnim koliko je to mali grad, ali prosto da kažemo ima sve. Jedno veče, pošto iza naših tih kuća, da smo kuću iznajmljivali, gledali smo na šumu i sad gledam ja kroz prozor, onako kasno uveče, zalazak sunca. Ja vidim trči kojot. Uopšte mi nije bilo svejedno. Tačno vidite da je kojot mršav, onako. Ja sam odmah se uplašila, prvenstveno zato što izlazimo napolje, deca se igraju i to sve. Mislim da je to u stvari bilo nešto, kretala je zima. Da, kretala je zima. A onda se, na primjer, ovde desilo da smo, deca su išla u školu i rano ujutru smo dobili mail od škole, znači automatske obaveštenje da deca ni slučajno ne idu peške sami zato što su zapazili kojota kako verovatno traži hranu. Oni umeju da se desi da napadnu decu, mislim prosto jer su gladni. Mislim, nije se ništa desilo, to je ono što mogu da kažem, sve je bilo u redu, ali to se automatski se obaveštava to naselje tu da se povede računa. Nisam videla medveda, ne bih ni voljela da vidim medveda. Imaju ljudi koji su imali susrete sa medvedima i tako dalje, ali to ono kad se ode na kampovanje ili ne znam da su otišli negde u neku divljinu, u neki park ili nešto, ili čak ljudi koji prosto žive blizu tih nekih šuma, pa da i medved tako dođe malo probere po đubretu, malo dvorištu i tako uđe u automobile i svašta nešto. Ali da kažemo, eto, toga isto ima, ali ovde ne, u Manitobi toga nema. Više su ovde guske, kojoti i jeleni. Tako da ovdje ih ima dosta. Naravno, mislim, cela Kanada ima veverice, zečeve. Mislim, ja generalno imam problem sad u mojoj zgradi. Imam neke zečeve koji su otkopali rupe i onda tako tu
izlegli mladunce i onda ne znam što da radim. Meni su rekli kao zavuci ruku, izvadi mladunce, stavi u kutiju i skloni ih, onda će mama da ih odvede. Ja kažem, gdje da zavlačim ruku u rupu, nema šanse. Tako da ja to nisam, rekla sam neću, vi dovedite neko ko će da ih vadi, otkud znam da me ne gricne zec i nešto. Mislim, neće, ali eto, ajde pričamo dalje. Evo da vam pokažem šta mi se zakačilo na torbu. Ovo, pošto sam u ovom parku, pa rekao da vam snimim i ovo, što je onako interesantno. Inače je sagrađeno, ali ima katanac trenutno. Kao što vidite, katanac je tu. Pokazat ću vam tamo i znak da se, kako se kaže, spuštate na sopstvenu odgovornost. Kada dođe zima, ovde vole deca da se spuštaju. Prvo bude sve od leda, ali mora da bude uz roditeljski nadzor. Ali pre nego što vam pred kraj videa kažem ovako kazne koje su u zakonu, opet mogu da kazne budu i veće nego što pišu, ali postoji jedan zabeleženi slučaj u British Kolumbiji, u Whistleru, gde je čovek dobio kaznu od $60.000 zato što je hranio medveda. Tako da mora da se povede računa. Evo ga. Piše use at your own risk. Koristite na sopstvenu odgovornost. Jako je visoko i ogromno. Tako da, eto, nastavljamo dalje sa pričom. Sad jedna zanimljiva stvar što se desilo, ja ću vam to ubaciti da vidite ovde. Desilo se, na primjer, na sred ulice, da je jelen prelazio ulicu i da ga je auto udario. I mi smo baš zvali, to se zove Animal Control, to je kao služba za povređene životinje. Na snimku se vidi da je jelen najverovatnije polomio ili kičmu ili kuk, tako da u tom trenutku se oni zovu da mogu da dođu i da pokupe i uklone životinju sa puta. Nije pametno ni prilaziti, niti sam na svoju ruku nešto raditi, da ne bi prosto došlo do nekih kazni koje niste ni svesni da ovde postoje, kao što sam možda rekla, da postoje advokati za životinje, za njihova prava. Tako da, i to je nešto novo što sam čula, ali to je uglavnom više zbog kitova ubica, zbog tih nekih životinja koje se ubijaju ovde, prosto, eto. Ali najviše advokati su zbog njih tu i zbog njihovih prava, jer smatraju da sve životinje osjećaju bol i da su živa bića i da mi prosto treba da ih ostavimo da žive u divljini, iako se mešaju ovde sa nama, jel tako, ne smemo da ih navikavamo na neke stvari, da to ne bi došlo do neke katastrofe. Mislim, to vam je isto ono, i onda kad sam razmislila, ok, znači ja znam kako mi u Beogradu volimo da hranimo golubove ili labudove na keju i onda se oni prosto naviknu, a to čak i nije dobro za njihov digestivni trakt, jer oni jedu ono što bi trebalo da bude iz prirode, a ne mese sigurno hleb ili uzimaju negde kikiriki i tako dalje. Sad ću da vam ispričam isto što je ono interesantno da ja nisam znala, a to je da mislila sam da je Kanada, njihov simbol je uglavnom onaj crveni javorov list ili da je to jelen, mus, a u stvari nije. U stvari je dabar. Dabar je,
sad ne znam da li tačno ću da pogodim godinu, iz 1700 i neke. Hudson Bay, to vam je taj deo tu gde se uglavnom radila ta trgovina brodovima i sve. Oni su lovili dabrove i prodavali njihovo krzno za raznorazne neke kape i svašta nešto, ali dabar je generalno taj koji je izgradio Kanadu, odnosno ne u smislu izgradio da je izgradio, nego je izgradio u smislu njegovom prodajom, što bi se reklo, i trgovinom, ali da, sada je on zaštićen i on je čak i ja mislim da na 10 centi. Da, na 10 centi ili na 5 centi. Slagaću vas. Strašno. Tako da, eto, to je što se tiče i dabrova. Ali sad, pošto sam ovde, zapazila sam još jednu stvar koju mogu da spomenem i u ovom videu, pošto se nalazimo u parku, inače, ja se nadam da čujete ovaj divan zvuk ptičica i blagu povetarca, što se kaže. Sad ću da vam snimim zašto se dešavaju ti požari, što ja nisam znala zbog čega, jer ovde ima dosta požara kada krene letnja sezona, ali evo sad ću da vam pokažem i zašto je to tako. Nego što vam kažem, sad na primjer ima neko drvo u vašem dvorištu ili je na površini, to je zelenoj površini grada, bar ovde u Kanadi, odnosno u Winnipegu gde smo mi. Kada se zove služba, lista čekanja da se iseče to drvo je 12 godina. Sem ako ne ugrožava, ne znam, nečiji život ili tako nešto, samo ako hoćete da ga isečete je 12 godina lista čekanja. Ali pošto sam dotakla teme požara, sad ću da vam pokažem zašto se ovde uglavnom požari i dešavaju. Jer je Kanada zaista ogromna zemlja sa zelenim površinama i šta se dešava? Dešava se to da, evo ovako, ima možda neko staro i suvo drvo i velikih vrućina, sunčeve svetlosti i sve zato što je suvo, zapali se usred šume. Ja ću vam staviti, na primjer, trenutno u Manitobi, da trenutno ima nekoliko požara već sada. Mislim, hvala Bogu, nebo je zaista lepo i vedro, ali kada dođe leto, nekada se desi da prosto bude kao da je magla i to je razlog zato što je dosta požara. Pošto ima i dosta požara, oni ovde isto organizuju spašavanje životinja iz šuma i tako dalje. I ja ne mogu da verujem da sam sad upravo zapazila, ali oni će da pobegnu. Jeleni u šumi. Ajde da probamo da ih usnimimo. Znači, ja se nalazim možda 1,5 km od puta. Ali eto, ako se želite da vidite neku divlju životinju, to vam je zaista dostupno, da možete da vidite, da ih, ne znam, kako će uspeti, da li će uspeti. Ja sam previše glasna. Pričam sa vama. Da vidim da li mogu s ove strane ili moram da se vratim. Sad ćemo da vidimo. Očigledno ću morati da se vratim tim putem. Tako da, ako budem imala priliku i da odem to se zove Human Society, Animal Human Society, sad da li je to British Columbia, Manitoba ili bilo šta. Moje deca su imali priliku da idu tamo. Možda će i neko od njih volontirati kad napune 16 godina. Evo, samo da vidite koji je put u pitanju. Mali putić. Ajde da probamo.
da vidimo da li ćemo nekoga da uslikamo i usnimimo. Tako da kažem vam, taj Humane Society su vam uglavnom domaće životinje, naravno, ali oni skupljaju i za divlje životinje, naravno. I ako budem imala priliku, vodit ću vas i tamo ako ste zainteresovani. To je nešto što ja nisam mogla da zamislim. Tako nešto postoji. Iskreno da vam kažem. Nema. Zbrisali su. Nema ih. Baš mi žao. Ali dobro. Šta je tu? Aha, eno je. Ručka nešto. Da li ćemo uspjeti da snimamo? Treba da uđemo u šumu. Jajks. Evo je. Ne znam da li možete da je vidite. Mene je spazila. Aha, ima ih još. Ima ih 2, 3. Ja ne idem bliže. Ja se ne upuštam toliko duboko u ovu šumu. Iskreno da vam kažem. Ali su tu. Okej. Uzumirala sam ih. Pa sad zumirala i sebe. Okej. Tako da eto. Svuda možete da nađete prirodu i da je lepo i da je čisto. Ono što je isto interesantno je da najviše i zbog toga, ne samo zbog, da kažemo, prirode i okoline, odnosno i zbog životinja, se skuplja đubre svuda i vodi računa da nema nigde nekog đubreta, zato što bi su one prosto našle nešto, udavile se ili otrovale ili tako dalje. Tako da evo u parkovima zaista ne možete da vidite, znači nema šanse, evo, sve je čisto. Nema. Kante su redovno pražnjene zbog životinja i to je to. Sad ide ono glavno, što sam vas zagolicala na samom početku videa. A to su kazne, koje su... Ja znam da su ovde kazne negde oko $250 i $500 ovde u Winnipegu. Ali, kada sam ja videla kolika je kazna za hranjenje golubova i ptica u Ontariju, sad ću vam tačno reći koji gradovi, pošto svaki grad isto ima svoje kazne. Znači nije sad da je samo u celom Ontariju, nego to je opet po nekim njihovim gradovima i zaštitama. I sada dolazimo do brojki i konkretnih mesta. Za sve nas Balkance mislim da je ovo šok i krećemo od nižih, da kažem. U Torontu 2023. godine je zabranjeno hranjenje divljih životinja na javnim i privatnim površinama, tako da to je što se Toronta tiče. A onda grad Hamilton, tu ja mislim da će da bude već polako šok. Znači da je zabranjeno isto, s tim što oni idu malo dalje što se cifre tiče i imate čak da ako ponovite grešku, prvi prekršaj vam je $100,000, ali za drugi prekršaj ako imate vam je $25,000. Eto.
Za te novce možete da kupite jedan solidan automobil, ja mislim, na Balkanu. Polovan. Tako da razmislite pre nego što pomislite da hranite možda vevericu ili goluba u Hamiltonu. Idemo dalje. Sad dolazimo do grada, isto se nalazi u Ontariju, Mississauga. Mislim da su svi čuli možda za Mississaugu. Tu po pravilniku grada kazna može da dođe i do $100.000. Da. Tako da tek onda se ne bi zezala sa tim, pogotovo što, kažem, opet na Balkanu možda možete da kupite čak i možda neku kuću na selu. Tako da povedite računa što se tiče hranjenja životinja. I eto, ja jesam možda rekla samo za Ontario, ali to su vam i otprilike neke cene, da kažemo, ja znam da je ovde negde između $300 i $500 je vezano za Manitobu. A ono što bih mogla interesantno da kažem jeste da te licence za, na primjer, za ribolov ili da nisam baš sigurna za lov, ali znam da je za ribolov nešto jako jeftina, ona se plaća na godinu dana ili dve, tako da, eto, samo ako imate tu licencu možete da idete pecati da hoćete. Mislim, tamo gde je predviđeno za pecanje, ovde je ono pretežno dobro, na primjer, da se peca, to se zove onaj ice fishing, kada se buši led na jezerima i tad se peca, tako da eto, mislim, za neke stvari vam treba licenca, za neke stvari možete samo da gledate i da uživate u prirodi, što se kaže netaknuto. Ja kada sam došla u Kanadu, mislila sam samo Kanađani prosto vole životinje i to sve, ali mora da se povede računa i eto, o njima i o nama. Tako da, ne znam, ajde vi meni recite da li vam je ovo bio jedan šokova, da li ste možda znali da ne smete da nahranite vrapca, pticu, goluba, gusku, patke, pačiće. Mislim, ja sam videla sad, ja nisam mogu uspela da se snimim, ali stvarno bi trebalo da sedim ovde satima i da vam probam da vam usnimim ovu divnu i lepu prirodu i ove sve životinje koje se nalaze ovde. Tako da, ne znam, tek kad dođem kući vidjet ću da li smo uspeli da vam snimim samo to, da zoomiram, da vidite jelene koje se nalaze tu u šumi iza mene, a mi se nalazimo u parku. Tako da, eto, recite mi da li su vam šokovi ovo, da li smatrate da je ovo okej, da li su zakoni okej, da li su u redu. Eto, baš me zanima da li vam je bila interesantna i ova moja priča. Naravno, nije ovo bila ona tema koja sam htjela da podelim sa vama, tek trebam da je snimim i to je, mislim da će tek da bude onako jedan od šokova za nas, generalno Balkance. Meni je to bilo zaista neobično. Jedva čekam da vam snimim tu temu. Neće biti sledeći video, ali će da bude jedan od sledećih videa, tako da ostanite sa nama. Nadam se da su vam zanimljivi naši videi. Mi zaista pokušavamo da napravimo da ima svega i svačega kod nas, onako kako ide. Ovo je jedan od tematskih videa. Ne znam, pišite nam šta bi vi volili da vam snimamo ponovo, pošto, naravno, neko ko nas prati od samog početka, nas je zapratio možda zbog nečega baš što možda nismo snimali jako dugo o tome. Neko voli da snimamo o radnjama, neko ovakvim temama, eto, ili kad idemo negde, tako da pišite nam i to. Volim vaše komentare, vaše mišljenje i nemojte zaboraviti da se subscribe-ujete, da vam izađe obaveštenje kada nam izađe novi video i to je eto jedan od razloga jer dosta vas gleda, a nije subscribe-ovano. Tako da eto da nas podržite malo u ovom putovanju zvanog YouTube. I do sledećeg puta, ostanite mi pozdravljeni i vidimo se. Ćao. Srpski koreni Canadian life, like, share, subscribe.